Prijatelji, dobroveče, nedelja 18 časova, emisija iz profila. Znate da svake nedelje kažem, nadam se, vaša omiljena. E sad, kad budete čuli ko je moj večerašnji gost, mislim da ćete kako postati omiljena ukoliko do sada nije bila. Uz njegove pesme smo onoliko puta plakali, onoliko puta ste radovali. Nekako kada je reč o njemu i o njegovim kompozicijama, prosto gospodari. Volite sve što on napravi, volite naročito kada govori. A govori oštro, govori iskreno, govori opasno i nada sve pravično. Izuzetno je duhovit, izuzetno cenjen u svom poslu i jedan od najboljih ljudi koje imamo kada je reč o muzici. Moj večerašnji gost je Dragan Stojković Bosanac. Dragane, dobroveče. Hvala na lepim rečima, dobroveče. Jako mi je drago što si moj gost. Pa, ja se nadam da ti je milo, em drago. Jako mi je drago, zato što mesecima unazad se dogovaramo, ali ti si toliko popularan, toliko te vole ljudi, toliko te vole moje kolege, toliko imaš posla na javnom servisu, toliko imaš posla kod nas dok žiriraš u Zvezdama Granda. Ili ti Radio Televiziji Srbije. Ili Radio Televiziji Srbije, izvinjavam se. I toliko si tražen da ja prosto, iako si nekako, ja te smatram svojim, s obzirom na to da smo trenutno u istoj kući, radimo za dobro mladih ljudi, je li tako, u Zvezdama Granda. Nekako ne mogu da te prisvojim, a znaš koliko me ljudi pitalo kada će Bosanac da bude gost? Pa šta je pitanje? Pa pitanje je gde si do sad? Ti toliko lepo pričaš da ja ne bi prekidam. Pitanje je gde si do sad? Pa evo, što kažeš, možemo na ti. Možemo. Sam krenuo ne pitavši. Ne, ne, možemo na ti. Sve drugo bi bila gluma, jer ja tebe doživljavam na ti. Pa, mnogo obaveza, mala žena, velika deca, prihvatanje poslova koje radim, koje želim da uradim dobro, pa i malo obraćanja pažnje na sebe, mislim na svoje neke privatne stvari koje meni čine zadovoljstvo. Tako da, a ja i nisam neki, moram priznat, nisam neki čovek koji je željan slavi. Ja se davno rodio, dugo živim, hvala dragom Bogu. Džekna je živa, ne zna se kad će, što kaže onaj. Ali sve u svemu, kad imam vremena, vrlo rado i volim. Ja sam možda jedan od rijetkih ljudi koji je u svom poslu mnogo toga prošao i volim ljude koji se ne vidi mnogo. Da, ali ti nisi taj koji se nameće. Koji čine sliku, koji čine ton. I uvijek sam sa njima volio da pročaskam. Ovo nije kompliment kamermanima, oni su najgori. Oni su sekta. Šalim se, naravno. Ali su sve to dobri momci koji rade naporan posao i na kraju proizvod koji mi dobijemo slikajući se je veliki delo zahvaljujući njima i njihovom strpljenju i pravljenje malog nosa. I da, ja ih jako volim zato što me čine mršavijom nego što jesam i ovako kao žena stalno im delim komplimente zbog toga i volim i negujem svoje kamermane jako i onako smatram ih svojih prijateljima jer od mene mogu da naprave lepu ženu i obratno, tako? Ja kažem, hoću da budem visok, plav i da bi je prčas nos. Jeste. E sad ovako, rekoh malo pre, ti si neko ko se ne nameće, ti si prosto osvojio ceo svet. Tebe zna, kogod se bavi muzikom, tebe zna koliko si ti kvalitetan, koliko si dobar i prosto ljudi koji su na bilo koji način imali bilo kakvog upliva u estradu znaju ko je Dragan Stojković Bosanac. Ovi mi, obični smrtnici, gde sam i ja, smo tebe poznavali kao sjajnog kompozitora. I onda su se dogodile Zvezde Granda gde si ti svo svoje stručnost pokazao na delu i verbalnu. I apsolutno si osvojio ceo Balkan. Što ćemo malo kasnije. E sad mene zanima, ti si rođen iz Sarajlija koji je odrastao u Konjicu u Bosni i Hercegovini. Mene zanima, kakav je Dragan Stojković Bosanac bio kao dete? Da li je bio britka sablja kao danas ili bio neki stidljivko koji se, ne znam, krio iza maminih skuta? Pa,
tačno je da sam rođen u Sarajevu, odrastao u Konjicu. Moj pokojni otac je bio oficir i sticajem okolnosti njegovog službovanja mi smo se zadesili, odnosno moje rođenje se zadesilo u Sarajevu. Posle smo bili u Konjicu gde sam ja i odrastao, završio osnovnu školu, gimnaziju i neke 73. četvrte godine sam došao u Beograd da studiram. E sad... To sam htjela. Zanima me to detinjstvo u Konjicu. Ono što te čini, izvinite te prekidam, ono što te čini jako velikim čovekom je to što o Konjicu govoriš najlepše. Što ga se nisi odrekao i dan danas pričaš o Konjicu kao što neko govori o Njujorku ili o Parizu. I to je divno. Konjic je mali gradić. Jest, to je mali grad koji je prvi grad na koji Neretva reka nailazi. Znači, tu je Neretva lepotica i čista. U moje vreme, kad sam ja bio mali, mogla se voda piti. Jata riba, a plaža, odnosno kupanjem, je bilo iz dvorišta gde sam ja stanao. To je prva stvar. Druga stvar koja je, zašto ja pominjem Konjic? Mene vrlo, vrlo zanima i zanimalo me ne samo na estradi. Ljudi koji ne žele javno da se sete odakle su, svoje prošlosti, svoje detinjstva, ja vrlo često sebe pitam gde su oni rođeni, ko su ti ljudi. Ili se stide, ili imaju loše uspomene na to, ili se prosto ne žele da se sete možda i nekih ružnih trenutaka. Ja u mom detinjstvu, saznavši za sebe, kao klinac kad sam možda imao godinu i po dve, tri dana, ja mogu samo da pričam o lepim stvarima. Između ostalog, vrlo sam bio za to vreme privilegovan da je moj otac bio oficir, majka mi je bila domaćica, moj otac Milu, majka Milena. Privilegovan da sam živio u dosta pristojnim materijalnim uslovima, nisam oskudevao ni u čemu i bio sam spreman da budem lekar, pravnik ili ne znam što sam ja želeo, da budem pilot. Ja nisam osetio tu tegobu i niti sam se bavio muzikom iz neimaštine. Kako čujem da naše velike zvezde vrlo valjda žele da izazovu nekakvu tugaljivu, nekakav odnos, tugaljiv odnos publike, šta li. Kaže, ja sam se bavio muzikom zato što nisam imao hleba da jedem. Pa dobro, možda stvarno neko nije imao hleba da jede, pa je zato. Ne, onda nije ni trebao da se bavi muzikom. Mislim, nemojte da se lažem. Muzika je nešto lepo koje je opipljivo i skupo. Muzika nije jeftina. Ali dobro, jedini smo mi, kod nas, u našoj državi, ovim, kad smo se rasparčali, počeli da tretiramo muziku kao socijalu. Ali nije, znaš kako, nisu svi muzičari umetnici, nisu svi pevači umetnici. Imaš ti muzici ljudi koji se bave muzikom, ali nisu umetnici, prosto su... Sad ću vama reći razvojni put Bore Šnajdera. Znači, nisam ja ni školovan u Berlinu, ni u Beču, ni u Rimu. Nego u Konjicu. Ja sam u Konjicu išao u školu. Znači, moje bavljanje muzikom je bilo isključivo jedan luksus koji sam ja mogao sebi priuštiti. Moj otac nije bio general. Ja pričam o nečemu što je de facto bilo. Da, ali pre nego što si spoznao da ćeš se baviti muzikom, mene zanima taj period svog detinjstva kada si iz svog dvorišta utrčavao u Neretvu. Pa evo ovako. Kako si dete bio? Pošto si mi danas vragolost sam. Ja sam bio vrlo nestašan, ali nikad u granicama ne velikih batina, i u granicama nikakvog lopovluka, krađe, ni mangupluka u to vreme koje nije se spoznavalo. Naročito u malom mestu. Ja kad odem u školu, vratim se iz škole, moj otac je već od vrlo poštovanih nastavnika, učitelja ili profesora saznavao gde sam ja bio. I ja kad dođem kući,
meni, on kaže, aha, pobegli ste sa časa, jel danas, sa matematike. Znači, to je bilo sasvim jedno drugo vreme. Drugo, Konjic je izuzetno lep grad. Danas je malo izgubio tu lepotu, jer su drva, ta šuma koja je, nazovimo to, ukrasno bilje i sve to što je bilo, lipe, posečene godinama nije obnovljeno, pa je malo za moj ukus malo proćelav, kako bi ga nazvao. Ali u to vreme je on bio pun zelenila. Tu gde sam ja stanovao, to je bilo u ulici 10. Hercegovačke brigade, broj 46, je bio najlepši park koji se upoređivao u SFRJ ili FNRJ, kako je bilo, jedan od najlepših parkova koji je napravljen. To je imalo Užice, ne znam, Konjici, ne znam, još treći grad, oko tome se pričalo, koji je bio pun ruža i nije bilo nikakvih automobila i ja sam tu proveo detinjstvo. Znači, nisam imao samo dvorište u kući gde sam stanovao, nego sam imao i park, iz parka se pecalo, u parku se zaljubljivalo, iz parka se odlazilo u kino, kako smo mi govorili, ili bioskop, iz parka ili se vraćalo u park, pa na kraju i da se neko potuče, kako smo mi govorili, iz šaketa, ali ništa preko toga. I jesi li se više zaljubljivao u tom parku ili šaketao? Pa zaljubljivo, pošto sam ja bio onako više emotivan i uvek sam to iskazivao prema devojčicama, a Boga mi je i dosta uzvraćalo te moje ljubi. Što će reći, u Konjici si bio omiljen? Jesam bio i važio sam za ovako jednog finog mangupa. Kada smo imali maturu u gimnaziji, kad smo završavali srednje školovanje, onda smo mi svi davali, drugari su napravili jedan spisak i onda su meni stavili oproštaj velikog poglavice. I tad sam bio onako omiljen i tako. I tu sam naravno upoznao i moju suprugu Dunju, koji mi smo bili komšije. Tako da je moja supruga je moja, mogu reći, ljubav iz srednje škole. To je divno. I nekako zajedno ste rasti, zajedno ste stasali. Zajedno smo rasli, zajedno smo se poznavali, zajedno smo išli u školu, išli smo od prvog razreda gimnazije. U osnovnoj smo nešto menjali smene, ali posle, kad sam ja malo stasao, pa sam počeo onako ko bi djevojčice odvajati, ja nju za ruku, ona kao, bježi, Marko, kako to mogu meni, ko će to meni reći? I Boga mi, ja se tu zatreska, dođo smo zajedno na fakultet i posle toga sretno se oženih i dobih dvoje divne dece. Dvoje divne dece, o tom potom, polako, ali... E sad, znam. U osnovnoj školi sam imao učiteljicu, Milojku, prva moja učiteljica, koja je stanovala u stanu ispod mene. Tako da sam i tu bio sputa, ne bi li napravio neki belaj. Ribolovom sam počeo da se bavim u isto vreme u osnovnoj školi, pecajući iz dvorišta moj otac i ja. I sećam se prve ribe kad sam uhvatio kao danas. Klena, kog sam ovoliki je bio. I to mi je ostalo kao, kako da objasnim, kao film. Ja i danas osjećam tu ribu kako sam ja vuko, a nisam znao da je riba. I ta moja ljubav prema ribolovu je ostala do danas. Ali ja kako? Ja volim da pecam na brzim rekama, a ne pecam na Savi i Dunavu. Jer šta je i to? I reka je ženski rod imenice. Moraš je poznavati da bi joj se približio. Tako je. Ja poznajem moju Neretvu i zato tamo najviše volim da pecam. Pričat ćeš mi to kad se vratimo u sadašnjost, ali još uvijek me zanima ta tvoja prošlost. E sad. Kakav si bio đak? Kakav si bio sin? Si li bio poslušan? Jesam. Nestašan, to je potpuno u redu tih godina. Bio sam vrlo poslušan i najteže mi je padalo što sam svako jutro morao da iznesem
Mi smo to zvali lugara, nego pepeo iz šporeta, jer mi nismo tad imali centralno grejanje, nije ni postojalo. Svako jutro sam morao da nosim pepeo u kantu, dole prema Neretvi, kroz dvorište, pa čak i kad je bila sneg do kolena, morao sam da prtim, da odnesem. To mi je teško padalo i da odem po hleb. To mi je bilo kao dobar dan. I dalje, šta je interesantno u tom mojem detinjstvu? Interesantno je da smo mi, moja generacija, koja je išla u osnovnu školu, nas je možda sem dvoje, troje, koji su otišli u školu učenika u privredi, svi završili u gimnaziji kao razred, taj moj razred. Sjajno. I od nas 38, samo dvoje nije završilo fakultet. Sjajno. Svaka čast i tim profesorima. To će biti nastavak moje i želim da pomenem sve te moje profesore, ne sve, ali nešto što mi je mnogo značilo kasnije u Beogradu kad sam se bavio muzikom. Znači, ta moja učiteljica Milojka je stanovala ispod mene i tu sam bio sputan da nisam mogao petljat, kako bi rekli u Bosni. Jel sve vidi? Jeste. Posle toga, znači, iz osnovne škole, igrao sam fudbal, jes. Ali nisam volio, više sam volio da sviram harmoniku. Jer kad sam bio mali, prvo moje saznanje o muzici je bilo, otac mi je i majka pričali, da sam uzeo kutiju za cipele i stavio na sebe i počeo zamišljajući tu harmoniku. Posle mi je otac kupio jednu malu, jednorednu ovako sa dugmićima, zelenu, imam ja i te slike. Ja sam to nešto razvlačio i prvu harmoniku mi je kupio u slagaću, ali negde četvrti, peti razred osnovne škole. Znači nisam ja počeo sa 3 godine. Jasno, ali što si tu kutiju stavljao? Si ti to video negde na televiziji nekog pa te to fasciniralo? Sad ću vam reći, u to vreme nije bilo televizor. Televizor se pojavio tamo neke 63. Ja sam htjela te podmladi malo. Jeste. Nije bilo televizora, ali se izlazilo nedeljom, subota se radila, nedeljom smo izlazili u šetnje porodično i onda smo uveče oko 8 sati svraćali u neki fin restoran, u to se vreme zvalo kafana, sa muzikom. I tu bi ja jeo ćevape, to su bili najlepši ćevapi na Tušci u Konjicu. I tu je obično bila neka muzika koja je svirao. To su moja najstarija, odnosno prva saznanja o muzici i da vidim. I meni se harmonika dopala kod nje. Onda Čale tu, kad oni sede sa prijateljima, mene pusti, ja stođem kod harmonikaša i stojim ovako i gledam, recimo, sat. Koliko god on svira, ja stojim, nigde ne mrdam. Eto, to je moj prvi početci moje ljubavi prema instrumentu i muzici. Nisam ja znao da ću biti muzičar, niti da ću se baviti... Niti instrumentalista, niti kompozitor, ništa. Nisam ja, to sam bio klinac predškolsko. Smo pojma, da. E, posle... Otac ti je kupio u 4. razredu, 3. Jeste, kupio mi je harmoniku, melodiju sa 38 basova. I dok je on bio na poslu, uveče smo došli iz Sarajeva, kupili smo je u knjižari, tad su knjižare prodavale instrumente. Ja sam dok je on došao u 3 sata s posla, taj dan nisam mogu ići u školu, bolila me glava pod navodnim sinusacima, ja sam već naučio da sviram pesmu, to sam slušao preko radio. A to po sluhu čistom? Sluhu čistom. Livadica okolo jasenje. I Čale kad je došao, kaže, pa Milena bre, kaže, pa ovaj bre svira. I tako sam ja, dok su drugi igrali fudbal, i ja sam po tome bio poznat u Konjicu, dok klinci igraju fudbal, moji drugari, ili pecaju ribu, ja sviram. Ja sam imao, stanuo sam u kući koji ima 2 velika balkona, sednem na balkon, a uveče su bile noći kao i danas, preko dana 4 stepeni, a uveče ono 20 stepeni. Milina. I ja vežbam, sviram, ljudi se okupljaju, gledaju, ali ja nisam obraćao pažnju.
prosto, da budem skroman, jeli, umetnik je bio rođen. A prosto si želeo, tebe niko nije terao? Ne. Ti si sam hteo da satima vežbaš? Nikad me nije terao otac da uzmem harmoniku. A kako sam prestao da peva, to je interesantno. Ja sam volio da pevam uz harmoniku. I posto smo mi živili u toj mojoj rodnoj kući, to je bio stan, za to vreme, pa i za današnje je vrlo, jeli, lepo spakovan. Ja kažem, kad bi zidao danas kuću pod tom nacrtu, on je imao odvojeno kupatilo i odvojen WC. I taj WC je bio od cigle i zvonio. I meni je bilo najdraže da sednem na dasku od WC šolje i da uzmem harmoniku i da tu pevam. On mi je zvonilo, imao sam osjećaj prostora. Dok jednog dana Čale nije rekao, aman sviraj tu harmoniku, nemoj više pevati. I ja to više nikad nisam ni pokušao. Shvatio si koliko sad? Pa, ako mi je on rekao, onda je tako. Da, a jesi kasnije, dobro, s Dunjom si počeo se zabavljaš još u srednjoj školi, ali si... Ne, s Dunjom sam se ja znao još u osnovnoj školi. Ali ste bili komšije samo. Komšije i ona je bila odličan đak. Ja sam volio malo matematiku da ne radim i onda ja dođem kod nje ujutru kad idem po hleba. Ona je stanula pored prodavnice u drugoj zgradi. Ja kucnem, rekao, ajmo radi, rekao, ovaj zadatak. Ona uradi jedno jutro. Ja opet drugo kaže, mrštamo, idi sam radi. Rekao, gotovo ovaj. E, jesi li koristio, pošto je u to vreme, rekao smo, u parku se i zaljubljivalo, jesi nosio harmoniku u park? Jesi li devojčica osvajao tom harmoniku? Ili su gitare bile popularnije? Ne, sad ću reći, jeste, kasnije. Jesam, kad se dogovorimo, pa nas 5-6 drugara, koje je curica, koje je momčića, sve raja, nađemo se u parku, jer nikom nismo smetali, onda ja ponesem harmoniku i onda pevamo sve i svašta. Međutim, šta je bio problem? Kad se pojavili vokalno-instrumentalni sastavi u vreme Beatlesa, ko će svirat harmoniku, seljačku, ić, počele zvoncare, ovo, ono, onda ti ja uzmem pa počnem da sviram bas, gitaru, pa naučim gitaru. Iz čistog pomodarstva? Iz čistog. Ja harmoniku u kući sviram, narodnjake samo puca. Kad izađem, Ivica Percl u to vreme, Indeksi, pa sam svirao bas gitaru, pa sam bubnjeve svirao. Imao sam svoj vokalno-instrumentalni sastav. Lokalni bend tu u konji. Lokalni bend koji je, ono, na igranke, mi napravimo igranke, a igranke su bile u domu izviđača u Konjicu. A čekaj, a roditelj je tata oficir, nije se bunio što sin ide da bude muzičar? Ne, nije se. Jer si u školi bio dobar, pa pretpostavljam da si tu nadomestiš to što... Ne, ja sam bio stvarno dobar đak, uvek sam bio vrlo dobar, odličan. Pa bilo je, Boga mi, ponekad i dobar. Ali uglavnom bio sam dobar đak i u to vreme je bilo nepojmljivo da bi neko, recimo, uvredio profesora, taj mangupluk, letio bi iz škole. Profesori su bili poštovani i sve te strukture vezane za grad. Znalo se, profesori popodno šetaju sa profesorima, lekari sa lekarima, tako da smo se mi svi poznavali između sebe. Te građanske porodice. To se naravno dobro osjećalo u malim mestima. Jeste. Taj šar malog mesta, ja sam i sama iz malog mesta, pa znam koliko je to važno u odrastanju, prosto, to je divno. Ali me zanima, spomenuo si malo pre da si, zahvaljujući svojim profesorima, ne samo ti, nego mnoge tvoje drugari iz razreda završili fakultete, jer su vam oni, ne samo te moralne vrednosti koje si imao i kod kuće, nego prosto profesori su te naučili mnogim stvarima. Nije to samo kao danas, pretpostavljam, samo lekcija iz predmeta koji predaju, nego sveopšte obrazovanje. Prosto, tad je bila, ja tvrdim da je bio i moral malo drugčiji kod profesora, učitelja i nastavnika. Ne zato što su oni bili bolji ljudi od današnjih, nego jednostavno i ta materijalna i perspektivna strana posla jednog čoveka čini i izvlači iz čoveka ono što je lepo, a potiskuje ono što je ružno. U to vreme u gimnaziju, kad sam upisao, ta konjička gimnazija, ja sad ne glorifikujem, sve iz Konjica bilo najlepše. Pa i jest. Pa dobro, tebi je bilo najlepše. Jest, jest. Dao je Konjic mnogo poznatih ljudi. Zuko Džumhur iz Konjica, pa Ante Marković iz Konjica, pa evo, možda i ja. Dragan Stojković iz Konjica. Nije lepo da ja kažem, ali jesam iz Konjica. Kažem ja. Hvala. Znači, ta je gimnazija bila jedna od viđenijih u Bosni i Hercegovini po
gradivu i strukturi profesora koji su izvodili đake na put, odnosno vodili kroz školovanje. Tako da, recimo, ja kad sam završio gimnaziju, meni je i danas masa stvari, ne masa, nego mnogo stvari mi je ostalo poznato. Ja možda ne mogu sad da se setim svakog elementa iz Mendeljevovog sistema, ali sam ga znao na pamet. Ta konjička gimnazija imala izvanredne pedagoge, počev od svih, a najviše koga se najslađe se sećam, mog profesora srpsko-hrvatskog jezika, Jure Blažića. On je bio toliko strpljiv u objašnjavanju gramatike, književnosti, a najviše postavke književnog govora. Kratko silazni, dugo uzlazni. On je nas naučio da pričamo književnim jezikom. Što ja, nezamislivo je bilo tad da neko priča lokalizmu. Da neko siđe kod nas, mi smo se šalili u to vrijeme, kaže, vidi ga u što je dobar ždrak. To je negdje u selu. I on je to govorio djeco, to ne smije se. Zna se kako se priča. A šta je to bilo dobro? Ja kad sam došao u Beograd i kad sam počeo da radim ploču, i kad sam počeo da radim kao producent, meni nije mogla da prođe ni jedna dikcijska greška da ja nisam popravio i ukazao pevaču. I što je ostalo i do dana današnjeg. Do dana današnjeg. I njemu se posebno zahvaljujem. Ali ne bi smeo da zaobiđem, kad su došao je jedne godine, gdje se pojavio jedan debeli čikica, plav, je otišao u opštinu i verifikao muzičku školu, a to je bio moj profesor u muzičkoj školi, Sergije Beljajev. Stvarno? Da. U Konjicu? Konjicu, jes. Išao si u muzičku školu? Da, pa kako. Pa išao sam ja svugdje, išao sam ja i New York. Znam, nego želim da mi pričaš o ovome. Gimnazije i muzička škola, i Dunja, i vežbanje, i sve si... Da, sve sam ja... I plus vokalno-instrumentalni sastav. Jeste to, ali to se sve u slobodno vreme. I moj profa, Sergije Beljajev, je bio jedan divan tip, Rus, a suprugu je imao Eminu Sarajku i oni su verifikovali, osnovali muzičku školu gde su napravili, odnosno formirali, hor Devojke sa Neretve ili Djevojke sa Neretve. Čuvene. Poznati hor, čak su pjevali Goca, Goca mala, naša komšinica, ona je sad u Australiji, ona je pjevala ono, oj, stane Retvo, to su pjeva. I ja sam bio jedini muškarac sa mojim profesorom koji je njima davao intonaciju i pratio ih na turnejama. Stvarno, vidiš taj podatak o tebi, zaista nisam znao. I onda kažu, Dragan bio u Djevojkama s Neretve. Jesam bio, nisam bio cura. Da, ali one su bile jako popularne. One su bile jako i to je bio jedan ozbiljan hor u to doba, za to vreme, amaterski, sastavljen od devojaka iz Konjica isključivo i to iz srednjih škola, tako da je to, išlo se to i na takmičenja i na turneje po Rumuniji, po Bugarskoj i već gde smo išli, tako da je to moje jedno lepo, lepo sećanje na to. I još jedan možda mali kuriozitet, kad sam ja počeo da idem u muzičku školu i onda smo mi učili po nekoj knjizi Albin Fakin, to je bilo 4 knjige za nižu muzičku školu, etide. A to je mene zamaralo, ja sam već tad ušao u komercijalu Narodnjake volio. I mi dođemo da vežbamo, on nas rasporedi po onim vežbaonama i on ide šeta, volio. Šeta, samo otvori vrat. Ti ćeš biti kafanac. Svira etidu, jer ako ne mogu. Svira etidu, da te nisam više čuo. I skavom kao ljut, završimo mi, dođe kraj školske godine, naravno ja dobijem petice, jer sam bio stvarno van serijski. Ali završni koncert je bila muzička škola i svi roditelji dolaze i on je mene ostavio za kraj. Ja sam svirao Užičko kolo i Grg Zorbu.
I onda su njemu svi roditelji prilazili i kaže, nauči našeg sina, vidi kako ovaj mali Stojković svira. Tako da sam ja opravdavao to na neki način, kompenzovali smo jedan prema drugom. Ja tebi osviram godišnji koncert, ove narodnjake, a ti mene pusti malo kroz prste pogledaj. Ona ti leži, već godina ima, živiš u mom srcu, u mojim mislima. Ona ti leži, već godina ima, živiš u mom srcu, u mojim. Ušuškan, oficirsko dete, sve ti bilo divno, Neretva ti tu, Parkić ti je tu, Dunja tu pored tebe, mama, tata, sve bilo idilično. I što Beograd, što ne Sarajevo? Ili ti bilo lakše što je Dunja s tobom zajedno krenula, pošto ste generacija da idete, ja moram priznati, da pokutujete? Ja moram priznati da sam ja dobrim delom zbog Dunje odlučio i kako bi narodski rekli, prevario smunto moje roditelje. Da je meni bolje u Beogradu. Da ja u Sarajevu nemam šta da tražim. Pa ispostavilo se da nisi pogrešio. Pa jeste, jer ja sam imao dve kalkulacije. Da ne pustim moju Dunju samu u ovaj veliki grad. Ko zna šta bi bilo, pravo si. Ko zna. A da ja ipak smatrao sam u to vreme, slušajući radio i televizor, gledajući televiziju, u to vreme već uveliko, meni se mnogo više dopalo šta to dolazi iz Beograda.
singlice, ploče, još tek su kasnije krenule longplayke, narodnjaci koji su tukli iz Beograda i mene je to povuklo. Tako da tu nije bilo govor, ja nisam bio razmažen. Ali jednostavno ja sam rekao čale, ja idem. Ali sam se pre toga raspitao da ja kao student u Beogradu mogu da dobijem vojni hotel koji plaća minimalno, tako da, i da sam tu uštedio i ocu trošak. Odlično. Šta ste upisali? Ja sam upisao bio pravo prvo, a onda sam posle toga sretno se oženio i posle jedno dve godine nekakve kafane i svega priznali su mi neke diferencijalne predmete i završio sam ekonomski fakultet. Sjajno. A Dunja? Dunja je završila ekonomiju. Ekonomiju ste. I kako je to bilo? Vas dvoje ruku po ruku sa dva kofera iz konjica dođete ovde. Ti u vojni hotel, ona u studentski dom. Ili kod svojih? Kod svojih. Ona je bila, imala tu rodbinu. Tako da... I kakav ti je bio susret s Beogradom? Jesi bio razočaran ili si bio oduševljen? Ne. Ja sam bio oduševljen iz dve stvari. Prva stvar me oduševila, pun snage, pun energije, sve je moje. Sve sam ja to sagledao, jer je Beograd bio mnogo manji. Ja se sjećam kad sam došao 74. od Novog Beograda je bio, ne znam, ni blok 45, nije blok 30. Njive su bile, da. Bile pesak. Da. Ali ovam ovaj deo i onda sam odmah u startu kupio nekakav plan grada i pogledao sam dve, tri ulice, najvažnije, najduže po kojima sam se orijentisao. To je bio Bulevar Revolucije, bivši, ja sad ne znam ni kako se zove. Kralj Aleksandar. Jeste, Maršala Tita, Oterazija, dobro. Slavija i ovamo Kalemegdan. I tu ti je to, nemaš ti više što će ti gore. Kad se sve tu dešava. Kad se sve tu dešava. I onda sam ja te dve godine nešto, kažem, studirao, završio te dve godine, međutim, ja sam počeo u kulturno-etičkim društvima u Beogradu. Prvo što sam uradio, to sam otišao u Krsmanec. Nisi lud, odmah najbolje. Pa, bio i Krsmanović i Ivo Lola Ribar. I tu sam ja proveo jedno godinu dana, mada je u to vreme već bilo jedna ružna stvar po kulturno-etičkim društvima, bilo je favorizovanje nekakvih unutra ekipa koje su se malo izdvajale, loših svirača, ali koji su bojkotovali ono. A u kom smislu? Pa jednostavno ne dati priliku da sviraš, ne dati bacate da pratiš folklor samo, da učiš. Ja sam volio to, jer sam kroz to praćenje folklora ili takozvano korepetitorstvo naučio o stilovima u narodnoj muzici. Pa sam onda odšao i u Lolu Ribara, tu sam malo svirao. E, posle sam se ja osnažio muzički, pa sam bio u PTT pošta, kako se zvao, zaboravio sam. I tu mi je bio jedan divno iskustvo sa jednim šefom orkestra, Zoranom Karanikolićem, violinistom, pa sam posle svirao u Jedinstvu i tako dalje, ali sam kroz kulturno-umetničko društvo shvatio i naučio šta je narodna muzika. Šta je Vranje, šta je Pirot, šta je Kosovo, šta je Šumadija, šta je Zapadna Srbija, šta je Istočna Srbija, šta je Vojvodina, šta su Bunjevci, šta je Slovenačka njihova... A to ti je bilo strano, s obzirom na to da potičeš iz Bosne i da prosto nisi imao prilike da... Ne, imao sam ja prilike i slušao sam ja to na radio Sarajevu, pošto je Konjic bio u Dolina, pa nismo mogli na radio Beogradu, radio Sarajevu, radio Zagrebu. Ja sam to sve slušao, jer u to vreme Jugoslavija svaki centar je morao negovati sve. Mhm. Sarajevo je negovalo i makedonsku, i srbijansku, ili srpsku muziku, i hrvatsku, i slovenačku, i ti si mogao to sve čuti. Ali da bi naučio šta je to, morao si proći kulturno-umetničko društvo. Ko nije prošao kulturno-umetničko društvo u narodnoj muzici, bilo da je pevao unutra, bilo, a pogotovo svirao, taj ne zna narodnu muziku. Pa naš bard harmonike, jel, Ljubiša Pavković,
On je prvo prošao kulturničko društvo. Jasno. I tu je ispekao na neki način stilsko razgraničenje u svojom sviranju, svi mi, kako se svira, koji su ukrasi u jednoj muzici, koji su ukrasi u drugoj, mislim, u jednom stilu, u drugom, da bi posle izgradio svoj stil. Čekaj, i za sve to vreme ti sviraš sa folklorom, sa jednim i drugim, i još uvijek se ne pojavljuješ nigde kao neko ko će eventualno ima talent da komponuje. I tako je sve bilo do 80. kada si došao u Južni vetar. Ne. Tako je bilo sve dok se ja nisam sretno ženio 77. Dobro. I onda sam otišao u hotel Jugoslaviju da sviram, to je moje bilo jedno od najlepših muzičkih iskustava. Gde sam imao priliku da učestvujem u orkestru u to vreme, u orkestru od 6 ili 7 ljudi, cela ritam sekcija koju je vodio Mile Martinović. Kako te poznao tu? Pozvali su jer su čuli za mene da postoji jedan mali Bosanac koji svira opasno. A zvali su te Bosanac već? Jeste, i tad su me onako Bosanac. A moj krštenik, mislim, krštena nije, nego moj nadimak je dao pokojni Jovan Ristić Rica kad sam ja već stasao u nekakvu potencijalnu zvijezdu. O tome ću reći. I sad da skratim. Znači ovako, 77. se ženim, odlazim hotel. Čekaj, nemoš to tako, 77. se ženim. Ti prosiš Dunju, jesi bio romantičan, kako je to bilo, ne ženim se. Pa nije to baš bilo najromantičnije, pošto se desila nepredviđena situacija, onda smo mi to nekako romantično... Dobro, ta nepredviđena situacija je ubrzala samo, vi biste se svakako venčali sa 100 godina zajedno. Jest, i mi smo to sve obavili. Nepredviđena situacija je Aleksandra. Na zaprepaštenje roditelja jedni i drugi nisu završili fakultet, kako će oni. I ja sam tada... A gde ste počeli da živite zajedno? Počeli smo tu u Beogradu, kod njene rodbine i kod njenog strica, koji je rekao, zete, ošte ženi, to ću, evo ti, kaže, soba. Sad iz one priče, kako sam ja prošao i sobu, i poljski, i WC, i sve. E, to me zanima. E. I tad sam ja shvatio da u stvari najveću ljubav prema ženama, iskrenu ljubav imaju muškarci. A žene imaju malo manje kalkulaciju. Sad će se verovatno sve žene zgroziti. Ja sam upravo zgrožena. E, sad ću ti ja reći. U mom slučaju, a i u slučaju 99,9% slučajeva, nikad se nije desilo da nastane jedan mali biološki poremećaj kroz žene ljubavnog karaktera i ona kaže, šta ćemo sad? Muškarac se uzmuči, zove ove, zove, svi su, kaže, šta ste radili, vidite šta ćete. A onda dođe tata budući, kaže, rk, ja ću moje dete da ranim i tebe, ti ćeš da sediš, a ja ću da radim. I to je kao pokazatelj veće ljubavi. Ne, nije, ajme, navedi jedan primjer kad je žena rekla, sedi ti mužu moj, nemoj da radiš. Ali neprirodno je da ona u drugom stanju radi, a da mužu moj ti sediš. Ne, čekaj. To je neprirodno. Ne, da je bar ponudila. Koliko te neko ponudi još čaj ili kafu? To je neprirodno. Ne, čekaj, pusti. Nikad se nije desilo. Dobro. I onda to neprirodno pređe u naviku. Da muž ceo život razdrljen ide i žele ga samo kritikuje. Sad to je drugi deo priče. To ćemo kasniti. Znači, ja se sretno oženim, odem u hotel Jugoslaviju. A prethodno odete kod strica u sobu? Da, odem u sobu. On meni kaže, evo ti okreći, evo ti nameštaj, idi kupi, ja odem kupim. Odnosno, Dunjin otac nam je pomogao i moji. I mi smo tu imali u toj jednoj sobici, smo živeli. Imali smo jedan lavabo, imali smo krevet, ormar, divan, to je bio kao ormar, to je bio super. I imali smo WC u dvorištu. I meni ništa nije bilo teško iz tog luksuza za to vreme da budem ovako. Ali sam rekao, ja sam počeo, neće mene niko... Jesi shvatio da ono što si išao po hleb i nosio pepeo, ništa naspram tog poljskog WC-a? Ne, shvatio sam da mi je to dobro došlo jer sam imao naviku rada. Tako da mi ništa nije bio problem. Odeš u hotel? Odem u hotel Jugoslaviju i počnem tamo da sviram. Tu sam svirao od 77. do 81. godine.
i kad je drug... Je li to bilo i finansijski isplativo, ne samo lepo? Jako. To je bilo vreme kad je Bog u liku Broza, Josipa Broza Tita, šetao po zemlji. Kogod da nešto kaže, ja mu ništa ne želim, ja ne želim o tome niti da diskutujem. Jasno, slažem se. To je bilo vreme kad smo mi zarađivali svaku veče jednu platu od dobre volje naših gostiju. Prosto mi je nezamislivo. E, to je nezamislivo, ali ja sam čovjek iz prošlog veka i ja to znam i imam svedoke, hvala Bogu za to. Pa mislim, znam da je tako, nego prosto mi je... Ako vam kažem da sam za recimo neka 4 dana neke proslave koje se zvala Libra del Mondo, nije važno, Italijani, neki došli sumnjivo, Tino Rossi svirao trubu, mi smo tu svirali hotel, kupio Renault 4 automobil za to vreme, onda treba da... Znači, to je bilo vreme sjajno dok Tito nije preminuo 80. godine u maju ili 81. 80. 80. Tad je kao da se preseklo. I ja tad idem u Ameriku, budem 3 meseca i vraćam se. Jer odeš sam? Sam. A Dunja ostane sama s Aleksandrom? Ostane sama s Aleksandrom. I ja sam bio... A jeste se već ocelili iz te sobe, stričeve, pošto si već zarađivao? Tad su već moji roditelji prešli u Beograd i na Novom Beogradu su se uselili u stan, jer otac je imao pravo kao vojni penzioner da bira gdje će živjeti. On je došao tu i Dunja je bila već u stanu sa njim. I, pardon, ja kad se vratio iz... A što odlučiš da odeš? Trbuhom za kruhom? Ne, otišao sam, nisam nikad bio u Americi, pružila se prilika, a pošto je već posao bio počeo sa... Titovom smrću, da. Ne, nije opao, nego jednostavno svi su se, narod se povukao naglo u sebe, čekajući šta će biti. Tek se posle posao vratio, ali je već đavo ponio sve ove događaje koje su posle usledili. Znači, ja se vraćam iz Amerike i upoznajem jednog odličnog tipa, Tahira Durkalića, koji je radio u produkciji glamurskih ploča kao tonac. I on je bio nevjerovatno dobar snimatelj, ali veliki, veliki organizator posla. Da, u pravu si. Dok sam još svirao u Hotelu Jugoslaviji, počeo je dolaziti Mile, Južni vetar, Mile Bas. Počeo je dolaziti i čulo se za mene i onda sam ja počeo da sviram sa njim u Južnom vetru. Praktično, ne kažem da sam ga ja napravio, ali nekako smo kumovali zajedno. Zajedno. Dok nisam ja shvatio da on čovjek pravi firmu sebi, onda sam ja rekao, lako je to izvagati u poslu, mogu li ja potpisati jedan aranžman? On kaže, ne može, potpisuje se Južni vetar, meni je bilo jasno i ja sam to napustio. A ti si već krenuo da praviš aranžmane? Da. I da shvataš da to umeš da radiš. I shvatam da ja tu već u tom prelaznom periodu dok nisam upoznao Tahira Durkalića, ja sam već počeo da bivam pozivan od šefova orkestra, pokojni Tomica Milić, Aca Stepić, pa me Dragan Knežević zvao. Ja sam bio jedan od retkih muzičara, kako kažu Beli, koji je jedan period svirao i sa Romalenom. A moje najveće muzičko iskustvo, i ja sam dosta zahvalan, to je što sam proveo te 4 godine u Hotelu Jugoslaviji svirajući sa Duletom Jovanovićem. On je meni mnoge stvari i verbalno i ovako objasnio koje mi nisu bile jasne, koje se ne uče nigde u školi. Recimo, on je bio taj koji mi je objasnio šta znači pratiti solistu. Ja, mlad, ono, fošpil, sviram, počne Dara Ružić, pevala Nada Pavlović. Počne, ova Mima, sad, što se takmiči u... Nikad nije kasno. Nikad, ona je pevala, ona je počela kod nas u Hotelu Jugoslavije. Ja počnem ispod Dare da sviram poznate pevačice beogradske. Kaže, Dule, šta radiš ti? Kako svira? Pa prati je. Pa kako da je prati? Pa ne smeta je. I onda ja ukapiram... Kultura sviranja nije samo udarati po dirkama. Kultura sviranja je najteže je pratiti solistu. Pratiti damu. Gospođu pjesmu poštovati.
I, znači, vraćam priču, znači, Hotel Jugoslavija, Mile Bas i upoznajem Tahira Durkalića i tad mi se sve otvara. Kao Tajfun da je otvorio. Prvu ploču koju sam uradio kod njega, to je bio Feri Davdić, ti si ta. Prva moja ploča. I ona se prodao u nekih 250-300 hiljada komada. A kakav si bio tad? Ja te poznajem sada i znam kakav si sada. Ali kakav si bio tada kad ti si jako samouveren čovek i ono što znaš želiš da nametneš, ono što ne znaš prosto se ne petljaš u to. Jesi bio samouveren iako neiskusan? Ne, ja sam u taj posao ušao sa velikim iskustvom. Malo pre sam pomenuo, svirao sam u Romalenu. Ali ne, aranžerskim iskustvom. Sad ćeš da vidiš. O, pardon, da čuješ. Svirajući kod Tomice Milića i družeći se preko te svirke, gledajući šta radi Dragan Aleksandrić, pokojni Buca Jovanović, u to vreme Narodni orkestar RTS-a. Ja sam shvatio sve vreme, pokušao da proniknem gde oni greše u svom zvuku, a kako bi ga poboljšali. Pa sam shvatio da najbolje harmonike ima Tomica i Dragan Aleksandrić. Pa sam shvatio da najbolje violine aranžira Dragan Knežević sa Romalenom i Buca Jovanović. Pa sam shvatio da svi su dobri, ali imaju malu, slabu ritam sekciju. I ja kad sam počeo da radim, uz pomoć Tahira Durkalića, mi smo bili ekipa, ja sam odmah te stvari postavio na pravo mesto. Pa sam doveo pokojnoj Furdu Bubnjara, koji je bio iz... Kod Bate Kovača je svirao u ovom korni grupi. Pa sam uzeo Tomu Milakovića, basistu iz džez orkestra. Pa sam uzeo gitaristu koji je svirao zabavnu muziku, Bočeka i Kraju. I čekaj, ti si sa ljudima koji su pravili pop i rock muziku pravio narodnjaki. Ali sam se spremio debelo za to, zahvaljujući Bokiju Miloševiću. Ja sam svirao i kod njega u orkestru. I mi sviramo ovdje u Košutnjaku jednu ploču i Boki Milošević kaže, svi čitaju note kao Ekspres Politiku u to vreme. Meni dao note, ja nešto po notama, ono što se čitalo u muzičkoj školi ne vredi. Ja krenem, orkestar krene, dođe harmonika, ništa. Boki meni kaže u pauzi, sada ja to navežem, kaže meni, sutra da dođeš kod mene kući, da ti objasnim kako se čitaju note, narodnjaci, kako ćeš to. Ako sljedeći put zabrljaš, tako ću te s noge na nogu pred ovih 10 ljudi da se neš sastaviti. Dobro li svakam u čast? Javno to pričam. Znači, mogu da kaže ti nemaš pojma. Ne, mogu mi uraditi šta god je hteo u tom momentu, jer ja sam bio toliko tog momenta slab. I onda ja odem kod njega i on meni sedne, sedemo mi zajedno i on meni kaže, pazi, note se čitaju tako unapred, bla, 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 i sve on to meni tanko objasni. I ja kad sam ušao u posao, ja sam već bio spreman kao zver. A pritom i vredan, i navežban, i talentovan. I talentovan, i navežban, i vredan, i željan uspeha. Ja tad nisam uopšte razmišljao o materijalu. Samo o priznanju. Samo o nečemu da ja konačno uđem u taj studio i da osetim miris zvučnika, stola, da ja čujem šta ja to čujem u glavi, da li sam uspeo da prenesem sa svojim kolegama muzičarima. I to se odjedan put otvorilo. Feri Davdić, prva ploča. Posle toga došao Šaban Šaulić, Nada Obrić, Nada Topčagić, Vesna Zmijanac, Halid Bešlić. To je puklo kao... Ali čekaj da te pitam sad. Ti, Dragan Stojković iz Konjica, mlad dečko... Ja sam iz Hercegovine. Da, naravno. Sa Dunjom kod kuće, muzikalan, dete oficira, dolaziš u Beograd i pre tebe Vesna Zmijanac, jedna najlepša pevačica tada, pa dolazi, ne znam, druga pevačica, pa treća, pa sve te zvezde, Šaban Šaulić. Jesi bio, kako si se osjećao? Si imao tremu pred njima ili si bio, imao stav? Imao sam tremu prema velikim imenima koji su bili pre mene već velika imena. Određenu tremu, određeni respekt, ali sam bio nisam bio agresivan, ali sam bio ubedljiv predlozima muzičkim ka njima. To je bio Tozovac kad sam ga snimao. To je bio Šaban Šaulić koji je bio velika, mega zvezda. Naravno, i Tozovac. Ja sam bio, znam, sećam se kad sam Šabana snimao. Možda nije to sad, možda, ajde, reći ću.
Ja sam kao mlad sa Tahirom, to mi je bila treća, četvrta ploča. I Šaban peva. Ja pritisnem i kažem falš. On kaže ti da mi kažeš, ako ja da ti kažem, u tom momentu nastane skandal. Svi se spremamo da idemo kući i u tom momentu Šaban kaže, dobro, ajmo iz početka. Znači, ja sam imao nekakav stav, neomalovažavajući... Nego si hteo najbolje i za tebe i za njega. Znači, imao sam respekt prema tim vucima u narodnoj muzici, kao što je Tozovac, kao što je, kažem, Šaulić, kao što je bio, ne znam, Milan Babić, i s njim sam snimao, i tako dalje. Pa gotovo da nema s kim nisi snimao. Međutim, ima jedna dobra stvar. Pevači su divni, ali su divni samo dok snimaju vokal. Tad možeš njima da radiš šta god hoćeš. Onog momenta kad snime vokal i kad ja kažem ili producent kaže dobro je, tog momenta se menja se potpuno. Kao doktor, kako beše Jekyll i doktor Hyde. To je neverovatno. Što? Kako i postaju? Pa prosto postaju neprepoznatljivi. Dok snimaju ploču, tad se kumuju. Ja se nikad nisam okumio, ni sa jednim. Jer sam znao... Zajadac. Zajadac. Brate, prijatelju, ja sam imao jedan što, šta da ti kupim u inostranstvu? Ako nemoj ništa, dajem pare, ja ću sam kupiti. Mislim, to je bila šala. Tog momenta kad snime vokal... Zabore. Ne. Tad počinju da se menjaju, tad počinju da nose... Naravno da je naš posao izložen sudu, kritici, slušaoce, javnosti. Onda nose ploču, ako bi neka tetka, neki sumnjiv čovjek rekao, ba nije to nešto, eto i kukaju, dok njim ne popraviš, pa i na štetu, samo da budu zadovoljni. Ali, u principu, sve smo mi kolege i sve je to. Ja imam i nameru sam imao da probam da, šta ja znam, kad odem u penziju, probam da napravim jednu kratku knjižicu sa mojih snimanja do godovštine. Imalo bi tu šta da se čuje ko je kako pevao pre nego što izađe ploča i tako. I to bi bilo vrlo interesantno. Mada sam imao mi kući, negde bi potražio. Ja sam bio vredan pa sam sve te snimke sačuvao na kasetama. Ja sam ih snimao kad oni pevaju dok i ja ne produciram. Pa sam onda snimao i kad ih produciram šta im kaže. A su svesni pevači toga? Recimo velike zvezde. Su svesni da si mnogo pomogao kada je reč o produkciji glasa? Evo da objasnimo gledalcima oni prostim jezikom da razumeju ljudi o čemu pričamo. Pa je, ne. Ne, jesu svesni, ali se mnogi opiru tome. Volili bi da to zaborave. Volili bi da su uvek bili ono što su danas. Najbolji. A to sam ja jednom osetio posle ovog rata 92. 95. pa tamo negde 2000. slušao sam nešto na Ben televiziji i tu je gostovao Šerif Konjević. I pevao onako, ja ajde da se našalim, zovnem Šerifa, kažem, e Šerife, pjevao si falša, on kaže, e, da ti kažem nešto. Dosta je i tvoga. Ja sam dobio moju državu, pa ću pjevat kako ja hoću. Nadam se da se šalio. Nije. Bio je vrlo ozbiljan, da posle se javio, pa kaže, šalio sam se. Ali iz toga je mnogo rečeno. Znači, bilo bi dobro da se zaboravi i tako dalje. Međutim, ja ipak znam da se mi jako poštujemo između sebe, ako ne javno, bar između... Dobro, i nekako ste povezani. Jedni drugima ste potrebni. Naravno, niti bi ja mogao da radim bez pevača, niti pevači trebaju da rade bez dobrog producenta. Vrlo je malo ljudi koji su toga svesni. Producent muzički nije jedan lik koji treba da opsluži pevača, mu donese limun pred pevanje, da ga zezne, da mu curi pjuvačka ili da mu, ne znam, skuva kafu. Čovjek mora da ima nekoga iza onog paravana kome će verovati kako je on to otpevao ako se uopšte une u pesmu. Pa ja kad sam snimao i sniman harmoniku, uvek bar snimatelja zamolim da me vrati ako mu se čini kao slušaocu da nije nešto dobro. Da vam pevam, da vam pevam pesme žive.
njegove su oči krive. Što mi noćas duša plače, njegove su oči krive. Ne kumite crne oči, ne kumite ruke bele, ponovo bi moja negra u sanja i njegove tele. Ne kumite crne oči, ne kumite ruke bele, ponovo bi moja negra u sanja i njegove tele. Hoćeš, molim te, da nabrojiš samo neke od hitova koje si ti uradio? Pa, ja bih rekao jednu malu, ajde, možemo je nazvati ispravku ili nekakav, nešto što sam ja radio, po čemu sam ja mnogo poznatiji nego kompozitor. Uh-huh. Ja jesam napravio jedno 10 pesmama, jedno 12 hitova. Mislim, skroman sam. Naravno nisam. Ja sam mnogo poznatiji bio kao aranžer, producent i solista na harmonici, koji sam svojim foršpilima nekako obeležavao te melodije i pravio sam pristup tim pesmama kao da su moje. A moje pesme koje sam pravio, recimo, evo, mogu da kažem, Bolna ti leži, Nada Obrić, Ne kunite crne oči, Pola, pola, Dejan Matić, i tako, ima, ja sad ne bi... Ali, recimo, ploče kojima sam ja dao pečat, muzički, to je, recimo, neću dijamante. Jer zašto sam ja ponosan na te stvari? Jer ni jedna pesma ne može da se osvira bez tog foršpila. Ja sam pravio te muzičke uvode kao zaštitni znak pesmama. Da, jasno. Nema dežurni, mi to zovemo dežurni foršpil. Mm-hmm. Recimo, dijamanti, I zanesem tom ljepotom,
Šaban Šaulić, Ne plači dušo, Gordana, Tebi ne mogu da kažem ne, Vesna Zmijanac, Ne kunite se, Nada Obrić, Malte ne sve njene ploče, Nada Topčagić, Mihajlo Miki, Miki, i da ne... Preko 160 albuma, znači negdje oko 1600-1800 pesama sam ja proradio, napisao aranžmane, uobličio na ovo na šta danas kad se slušaju liči. Kad se slušaju muzika, da. I, i ti si u tom svetu Bogi Batina i to je tako godinama unazad. Sad vas kolika javnost nije bila upućena u toliko u to iz razloga što ljudi prosto nisu svi muzički potkovani i ne znaju šta znači aranžer, šta znači producent, znaju naravno šta je kompozitor, tekstopisac. Hoću te pitam, jako si ponosan, rekla sam i na početku, tamo gde si rođen i to je stvarno predivno i nekako je Bosna... Čovjek koji nema svoje uspomene, to je taj prazan. E to hoću te pitam. Ni ti, ni tvoj komšija, ni tvoj sugrađani, ni ti bilo ko nije kriv, ni ti ja, za sve što nam se dogodilo. Raspali smo se, živjeli smo u divnoj Jugoslaviji, nažalost više ne živimo, ja sam jako jugonostalgična, ali iako sam bila dete kad se sve to dogodilo, ali zanima me kako si ti to preživao, emotivno. Ako ti je teško da tome govoriš, ne moraš, ali ja ću reći jednu stvar. Nisam ja toliko jugonostalgičan, da budem jasan. Ne mislim na Jugoslaviju, mislim na tvoju konjicu. Evo, sad ću reći. Nisam toliko ni jugonostalgičan, zašto? Svako je dobio svoju kuću. Meni je žao. Uredi svoju kuću, evo zašto meni nije žao. Reći ti zašto. Zašto ne osjećam toliku tegobu. Uredi svako svoju kuću, pa ćemo biti divni, sve će nam biti lijepo. Naš problem je što mi nismo uredili, niko na ovom Balkanu nije uredio svoju kuću po onome za što su se borili i za što su rasturili taj dvorec koji su imali. I na način na kakav smo rasturili. Što se tiče konjica, naravno da je bilo meni teško. Ne zbog samog konjica, nego zbog neverovanja da su ljudi postali neko koga ja nisam mogao više da prepoznam ili onim čak i mene. I onda nisam počeo to, nisam učestvovao u tom ratu, zahvaljujući Beogradu i Srbiji i zahvaljujući malom jeziku, jer nekad je reč mnogo gora od puške, a nisam ga ni završavao. Tako da sam ja ostao čista obraza i prema svom narodu, srpskom narodu, a i prema drugima. Jasno. Ali kakav ti bi osjećaj kad si prvi put otišao u konjicu, nakon svega toga što se dešavalo? Ja sam doživio nešto što je bilo za mene toliko frapantno, pozitivno, da ja to sad stvarno... Ako ispričam, možda mi ne bi neko verovao. Ali evo, bilo je ovako. Ja sam otišao 2002. 2003. ili 2005. godine. A moj sin, Aleksandar, je otišao 2 godine ranije i zove mene iz konjica. Aj, kaže, dolaziš da, ma bježi, reko, pusti me. I onda kad sam otišao, meni tamo živi Dunjin otac i majka. Ja sam otišao i došao. Kao i ovdje, promijenili su se ljudi. Neki ljudi novi koji ja ne prepoznajem. Oni moji školski drugovi koje sam ostavio 1991. godine ili druge, ni njih više nema. I oni su otišli put Nemačke, put Amerike, put Australije. Tako da su došli neki novi ljudi, ali nešto od konjičkog jezgra, tog građanske te raje, je ostalo. Ja sam izašao i kako sam krenuo jednom ulicom, pošto ima Dunjić roditelji imaju u samom centru izašao sam i krenuo sam s Dunjom i jedan momak s kojim ja nisam bio Bog zna kakvim odnosima do pre rata, prosto on je bio jedan kraj grada, ja sam bio drugi, poznavali smo se super i tako. I on ovako ide i gleda u mene, kaže, Stojković, jeste ti? Sad, znaš, imaš jednu zateznu, mnogo je ljudi stradalo, mnogo je ljudi poginu, imaš ti ljudi ostrašćeni koji će doći jednom momentu reći, ma šta si ti došao ovdje? Da. Kaže, ma vraćaj se, Bog te mazo, ovo je tvoje ovamo.
A što je jedan moment kad tebi... Jeste, vidi, nežela sam se skroz. Koji sam ja osetio, to je zvao Zlatan, prosto nisam mogao da verujem da... Onda se tu pojavio moj prijatelj Paša, pa Eso Hebibović, kad je taki slučaj nadimak ima, jer kod njega je sve, ajde, kad je taki slučaj, živeli i tako, a kad je taki slučaj, do zore. Prosto ja se osjećam ugodno tamo, naročito se pokazalo, jedna stvar postoji. Mi se sad ili iskreno gotivimo, iskreno poštujemo, ili iskreno uvažavamo, ne moramo se voleti, ili ne. Sad je to. Meni kad je sin letos, prošlo leto, imao saobraćajni udes, Aleksandar, u Konjicu, ja u Sarajevu od lekara i Konjičana mojih, od šefa policije, preko lekara, preko saniteta, do kliničko-bolničkog centra u Sarajevu, ja to bi trebao jednu emisiju da ispričam, imam potrebe od ljudi koji su dolazili u taj kafić gdje sam ja čekao dok je bio u operaciji, koji su nudili treba li šta, imaš li para, treba li krv da dam. Nepoznati ljudi u Sarajevu. Do profesora Gavranka Petanovića Ismeta, koji je operisao mog sina, on je načelnik, svih, oni tetkica koji su mi donosile kafu u sobu, otvarali prozor i rekli, ne bi se nema reći, a kaže, zapali jednu, nema veze. Mislim, prosto, i sad ja ne mogu da ostanem ravnodušan. Kao što imam i prijatelje u Bijeljini i Banja Luci među svojim narodom. Prema tome, nema tu, ima loših ljudi i dobrih ljudi. Nešto se popeglalo i ja to obilato koristim. I to je sjajno. I to je meni zadovoljstvo. To je sjajno, da. Dom je tamo tvoj, na kraju krajeva tamo si rođen. Ali znaš šta si izbjegao da mi kažeš? Sve si mi lepo ispričao kako to karijera, pa ti si tatače, pa si rastrgo košulju, pa si podmetno leđa, pa sve. Otišao si u Ameriku. Ja, i Dunja je samo. Da. E, to sam htjela ti kažem. Dunja ostala samo s Aleksandrom. Kako je izgledalo to, vi ste mladi, dobili ste bebu, živite sami u sobi. Kako je to izgledalo? Kako si se tu snašao kao tata? I posle koliko se rodio Aleksandar? Ja sam imao sreću da je moja supruga uopšte nije iz ovog svijeta, muzičko. Ona jeste pevala u horu i što tako dalje. I vrlo je muzikalna. Čak imam osjećaj nekada je malo i da sam ja povukao na nju muzikalnost. Jer kad dugo živimo, onda počinjemo da i da ličimo. Ima prelepo ime. Dunja je prelepo da, ime. Da, jedno od retkih imena. I najveća vrlina u našem braku, ako eto sad sam, kaže ono, dobio nagon za pričanje, što ja nisam imao problem supruge koja je želela da postane popularna uz popularnog muža. Ja sam 100 puta gledao, prisustvovao, naravno ne bi pomenuo, pevača, kolegu, nije bilo mobilnih, nego trči na govornicu, ja ga vozim, ona, je li kako, ili zove iz Amerike, je li, kako je mama, a gdje je mama otišla, aha, šta je mama rekla, kad će doći, spusti onaj, kaže, aj pjevaj, kako? Ja nikad nisam imao taj problem. Ja kad sam vežbao, radio, svirao u kafanu, u hotelu Jugoslavi, moja Dunja je imala toliko strpljenja da uzme malog Gacu iz te jedne sobe, iznese, ode kod babe gore na sprat, sedi po 3-4 sata dok ja vežbam, da budem usviran pred posao da idem nazad. Strpljiva... to moram reći i tu sam imao veliku, veliku, veliku pomoć. Kad bih otišao da snimam ploče, to se snimalo po 12 sati, mi smo sastavljali termine. Nikad ja nisam došao da je ona rekla gdje si do sad? Nego me pitala, je li se morio? Rekao, ima li šta da jede? Kaže, da ti ja spremim ili ćeš sam? Rekao, sam ću. Ali možda zato što ste odrasli zajedno, što se poznajete u dušu. Evo zašto. Isto ste vaspitani. Sretan je onaj koji oženi ili se uda
za svog budućeg koji je bar u školu išao s njim. Ja nigde nisam sretniji nego kad sednem sa mojom suprugom u kola i krenem put Italije. Prvo otračamo moju rodbinu, pa otračamo njenu rodbinu, pa otračamo sve prijatelje, pa se onda setimo svega onoga što nas je vezivalo, pa se smejemo na fazone koje smo nekad pravili kao... Znači, jadan je onaj brak koji sjednu u kola i poslije 50 km ovaj spava ko svinja ili ona, a kad izađu iz kola mrzovoljni nemaju šta da pričaju. Brak je udopunjavanje i priča. I ja sam tu bio sretan i ostao. Jasno. A kakav si, rekli smo i kakav si sin, i kakav si suprug, i kakav si bio dečko Dunji, a kakav si otac Aleksandri i Aleksandru? Koliko si strog? I kako je bilo, u stvari, puno si radio po 12 sati, bio si u Americi, koliko je razlika između njih dvoje? 9 godina. Znači, Aleksandra je rođena posle 9 godina. Koliko si imao ti vremena da se posvetiš njima ili je Dunja povukla taj teret? Dunja je povukla i prvi i drugi teret. Ali, meni je žao što ja nisam možda malo više imao istrpljenja, a i vremena da malo više provedem sa mojim acom družeći se. Nekako mi je pobego suviše odrasto i dok sam se ja trgnuo, on već imam čovjeka pred sobom. Inače, on radi kao inženjer, završio je stočarstvo, odnosno inženjer poljoprivrede i radi u poljoprivrednom kombinatu u Beogradu. Tu mi je ostala jedna mala, onda nisam imao, moram priznati, evo ovako prvi put, žao mi je još jedna stvar. On je počeo da svira gitaru. Kupio sam ja njemu i gitaru i sve. Međutim, to vreme kako se zakuhalo sa tim ratom, sa drogom i sve to što nam se dešavalo, ja sam se uplašio da on ne ode u drogu, u kriminal i nisam mu dozvolio da se on bavi metalikom, jer sam ja bio muzički nazadan u to vreme u odnosu na njega. Muzički nazadan, i sam smatrao, evo ga sad počinje da praši, gotovo je. I tu sam pogrešio možda bi, a je vrlo muzikalan. Odličan. Šteta. Ima istančan ukus, recimo, ja vrlo često njega pitam, šta misliš o ovom aranžmanu? Kaže, šta, malo mi je, probajmo malo produžiti bas, ne znam, ovo. Strukovne neke stvari mi daje primjer. Dok kad se Điđa rodila, ja sam onda nekako pokušao kroz nju da nadoknadim i to propušteno. I onda je bila miljenica, ja sam njoj dao nadimak Điđa, jer sam pjevao djevojko Điđo moja, Điđa late majka i tako. E, a jesi li srećan što oni danas oboje mnogo vole da idu u konjici? Stalno ja pratim ih na društvenim mrežama i znam da stalno stavljaju slike iz konjice. Oboje se ponašaju kao da su oni rođeni tamo. Onako smatraju svojim, što je retkost danas, naročito u ovom veku. Znaš kako? Jeste. Svi su Beograđani, oni su zapravo Beograđani. Oni su odgojeni da nisu po zanimanju Beograđani. Jer ovi Beograđani koji se busaju u prsa, ja sam to shvatio da je to njima zanimanje. Ja sam predratni Beograđani. Nažalost, doživio sam 99. da nas bombarduju, kao i svi. Jel? Mogu reći da sam predratni. Yes. Jer ja kad sam došao u 74. oni kažu, mi smo predratni Beograđani, znači 41. Oni... A dobro, i kad se okreneš, ti sad više živiš u Beogradu nego što si živio u Konjicu? Ne, ja sam više proveo u Beogradu nego u Konjicu. Pa da. I ja Beograd doživljavam... I stvarno si predratni Beograđani. Da, ja Beograd doživljavam iskreno kao svoj grad. Zašto? Zato što su i moji roditelji iz Srbije. Moji su roditelji, moja majka od Šapca, a otac od Leskovca. Jasno. Prema tome, ja imam, ja raspolažem pravom na Srbiju kao i svaki drugi Srbin iz Srbije. Jasno. Ništa manje i ništa više. Ali to sa Beograđaninom, to je meni toliko smešno. Kaže, ja sam Beograđanka rođena. Pa je to zanimanje, šta je to? Mislim, nažalost,
Jer ti ako si rođen u Beogradu, imaš 30 ili 40 godina, ti nisi saznao još minimum 10 godina šta je Beograd. Znači, u hendikepu si. Dobro, jasno, da. A jesi li ti srećan s druge strane što Aleksandra i, što Điđa i Aleksandra idu tamo? Presrećan sam zato što ta djeca moja su kroz mene i kroz moju suprugu razvili ljubav prema ljudima koji su dobri. I zato što ja da ne pričam o Konjicu i o Sarajevu i o duhu Muje i Hase i Pere i Mike Bosanaca i onog nesretnog onoga što je u Parovima, kako se zove? Zmaj od Šipova. Nesretnog zmaja. Ko ne shvata šta on radi, kako se on... pa ima Kočić je zmaja opisao fenomenalno. Samo kroz jednu pamet, a ovaj glumi budaletin. Jel? Ali kroz to, ako ti... Ja sam moju djecu tako edukom. Moja Điđa kad ode u Sarajevo, nju vole kao da je Sarajka. Jeste. Ali moram reći, ja jesam popularan odavno, ali nikad nisam bio ovo. Otkad sam u Zvezdama Granda. E, to sam htjela te pitam. Apsolutno si postao miljenik ne samo nacije, nego nekako od Vardara pa do Triglava. Zvezde Granda su neprikosnoveno muzičko takmičenje. Apsolutno, rejtinzi govore da prosto niko se nije ni približio, a ne da upoređujemo. I prosto nekako ima tradiciju i postaje brend. Ali ti si svojim komentarima, čak i ljudi koji se ne razumeju u muziku, svi čekaju kad će da komentariše Dragan Stojković Bosanac. Unazad nekoliko godina koliko si stalan član žirije i onih godina kada si bio, ili pet već ima, da? Ti si apsolutni miljenik. I znaš što mi se dopada? Što tebe vole i oni, znaš kako ljudi kažu, ja sam urban, ja sam ruralan, ja sam obrazovan, tebe vole svi. I predstavnici intelektualaca, i ljudi iz naroda, i ljudi sa sela, i ljudi iz grada. Apsolutno te vole svi. Šta si uradio to? Zbog čega te vole toliko? Ti samo iskren. Postoji jedna stvar. Ja jesam po zanimanju muzičar. To je ono što ja pokušavam deci da objasnim. Borite se za vaš status u muzičkom svijetu. Kad dobiješ status, dugo traješ. Ja sam ponosan na moj status u Beogradu ili bivšoj Jugoslaviji. Ja sam u Beogradu prosto priznat, da li prećutno, da li pozdravom, da li i od muzičara koji nisu u narodnoj muzici. Apsolutno. Ja to znam. O meni, kao što ja pričam o velikanima, i o meni pričaju ljudi. Naravno. Nikom čovjek ne može udovoljiti, bit će i oni koji smatraju da ja nisam to što me, kako me doživljavaju. Naravno, možda i nisam, ali vreme nekako teče. E sad, šta se desilo sa Zvezdama Granda? Ja sam u Zvezde Granda došao na jedan iskren način prema muzici. Nekalkulantski način kroz muziku da bi sebe promovisu. Ja sam došao već kao poznat... Jasno. Pa zato te je Saša Popović i pozvao da budeš član žirije, tako? Jeste. Pozvao je on mene kad je mnogo njih prošlo. I prvi koji se pojavio i koji je kroz muziku koji sebi nije dozvolio da lično jednog momka, jednog dečaka u pubertetu na koga ostavljaje u traume ružna uvreda, a uvreda je ružna sama od sebe, koji sam kroz muziku rekao, pa vi ne pevate tako kao što se priča. Tog momenta kad sam bio sa Vericom, čini mi se ovom koleginicom, da, tog momenta je nastala kao da je bomba pukla. Ja sam tog momenta doživio nešto što kažem, su ovi ljudi normalni. Da bi kasnije u saradnji sa, naravno, sa Sašom, ja jednostavno nisam odustajao od svog principa, ali principa kritike kao edukovanje
mladih ljudi ne bili nešto naučili što košta kad bi ga, to sam se ušalio, rekao, došao na Bežanijsku kosu. Jeste, ali zašto? E sad, trudio sam se da to moje objašnjenje, da se publika poistoveti sa mnom. To su mi mnogi rekli. Kaže, slušamo i čekamo. I kad ti kažeš, i to smo mi čuli. Malte ne kao uputstvo za slušanje šta je to što valja, a šta je što nema. I što si ti potpuno samostalan u tim komentarima. Prvo ti imaš ime i prezime, imaš kredibilitet. Nikad nećeš reći ono što ne misliš. Hoću kažem da ljudi prepoznaju tu iskrenost. Nema nikakvog scenarija. I kad se vi žiri međusobno ili sa produkcijskim žirim... Sporite oko nečega, vi se iskreno sporite. Svađamo. Da. Nije, to nema nikakvog scenarija sad napisano, pa sad ćemo svađati. Nego prosto ti kao neko ko zna šta je falš ili nije, ti to kažeš. Ja nastojim, to je ono što sam primetio da se ljudima dopada, a ja to ne govorim zbog dopadanja ili nedopadanja. Imaš dovoljno i godina i status sada. Izbegavam da kažem da neko ima, ajde uslovno rečeno, fosnu u glavi, da mu kažem da je budala ili da mu kažem da je krezav ili to. Ne. I moje dete može neko da nazove grdobom ili već kako, ne bi mi bilo pravo. Ali nastojim da kad mu kažem da je pogrešio, uvek, jel kaže, pametni pišu, a budale pamte. Ja sam, nazovi kako hoćeš, pa piši. Pišeš, da. Ja zapišem mesta otprilike koja su ključna. Ne može se zapamtiti. Ali onda kad mu kaže, ja onda ne dozvoljavam komentar. I to se na kraju čuje, jer Saša Popović, to ga moram pohvaliti, ne pegla snimke intonativno. I tu je grandu svaka čast. Znači, ako ja kažem na jednom mestu falš, a ti... kao što rade u drugim produkcijama, ispegla da bude idealna, onda član žirija ispadne magarac. Ispadne, da. A ti stojiš svojim imenom i prezimenom za svakog komentara. I tu sam jednostavno, ja mogu da se šalim i da zaigram i da dobro, pravim i sve, to ljudski, normalno, vic, emisija. Eto, da pokažem da nisam onaj drveni Dragan, onaj namunjeni i tako dalje, ali jednostavno branim muziku. Neću da dam da je styling ispred muzike. Dobro, sve zajedno... Da je frizura ispred muzike. Izvini, dobio sam napad. Vidim. Htjela sam ti kažem, ja kao predstavnik medija volim da imam sve samo paket. Samo dozvoli. Da. Ali kao predstavnik medija, kad dobiješ paket, ti bi bilo lepo da okarakteriše šta si dobila, kakav paket. Ako ne zna da peva dobar paket, onda reci... manekenka koja pokušava da peva. Ali znaš kako, imaš ti, imaš Prvi glas Srbije, imaš Zvezdu Granda, imaš, znači, jedna zvezda, evo ti, vidi kakav si ti harizma, zamisli si ti samo neki producent, aranžer koji samo to zna i ovako. Ti kad govoriš, govoriš tako da teraš čoveka da te sluša. Dakle, privlačiš pažnju. I ti si neko ko i treba da stoji tu gde jesi. A zamisli da samo to znaš, a kad ja pitam nešto, ti ne znaš da mi odgovoriš, nego ne, me gledaš. A zamisli da govorim, da zamuckujem. I da vičem, e ve, ne, je te. Pa zamisli. Zamisli. Jel bi ti držao pažnju? Ne. Ne bi. Pa zamisli tog koji izgleda ko milion dolara, noge dugačke, styling, sve, a ne zna da peva. A ti ga promoviš kao pevačić? Ne, vi ne puštate nekog ko baš ništa ne zna. Vi puštate onako one... Ne puštamo, recimo. Nije. Vi poravite zvezde da bude sve u redu. Ti baš nisi nikog pustio ko nema pojma. Nisam, ali sam... A drugo, i mi ne kastigujemo ljude koji nemaju pojma. Ali često sam razglasan. Jeste, ali mi ne kastigujemo ljude koji ne znaju. Naravno, i to pokazuje u krajnjem slučaju i ta deca koja prođu da imaju uspehan i na svojim nastupima i tako dalje. Ali smatram da u krajnjem slučaju, nemamo mi šta da pričamo. Zapad je u svemu nama pokazao ta Amerika. Znaš da pevaš, pevaj. Ne znaš da pevaš, radi nešto drugo. Ne brani ti da radiš. Ali ne možeš da uđeš u esnaf. Kod nas je muzika, nažalost, postala jedna pocepana mreža, jedna mreža pocepana u kojoj ulazi raznih riba. Jasno. Jasno. Raznih starleta, raznih
momaka koji... Ali sve se to profiliše vrlo brzo. Ne, ne, profiliše se, međutim, ako uđe dosta zagađenosti, i potok se, izvor se zagadi. Slažem se, ali zato si ti tu da napraviš selekciju šta je dobro, šta je loš. Nažalost, dva loša ubiše Miloša. Dobro, ja govorim o zvezdama Granda i tu smo negde... I govorimo u načelu. I zašto su zvezde Granda dobre? Zato što Saša muku muči dok nađe te. Treba obići, treba preslušati, treba zapisati, treba odabrati, treba... Ja to sve ne bi radio, nema ti para, zašto bi se ja odlučio za to? I zato je on to što jeste. Zato on ima firmu. Zato on jeste gaz. I još jedna stvar. On je jedan jedini na našem tržištu koji sedi u studiju i prati i učestvuje u svojoj emisiji kojoj gleda rejting. Nemoj da se varamo. Ja nisam poltron i zna se da mogu biti vrlo neprijatan ako... Ali... Jesmo mi zaslužni članovi žirija za možda gledanost, kandidati također, ali je vrlo zaslužan direktno Saša Popović koji sve vreme vodi igru. On nas prekida, on nas proziva, da kažem. Znači, to je, znači, gazda ko nije prisutan u svojoj firmi, nema od te firme ništa. Slažem se. Ali hoćete pitam, kako ti na svojoj koži osjećaš tu popularnost toliko? Ili da ti ljudi prilazi, da ti svi... Ti ne možeš da... Ja znam, ja sam jedno bila s tobom. Otkad izađeš od Bežanijske kose, da li je to aerodrom, automobil, studio, tebe 50 ljudi zaustavi? Znaš šta je, kako? A znaš što u Bosnu? Ja idem... U Bosni je užas, to je strašno. Slikaš se kao Michael Jackson po dva sata. Ma nema niko popularniji od mene u Bosni, nema tu šta da se traži. Pa jes. I pa nema niko bolje ne pjeva od mojih bosanaca, šta ćemo. Ali, ja putujem u Radio Beograd gde sam zaposlen kao muzički urednik u programskih akcijama i sada radim jednu emisiju na televiziji, ovo je marketing RTS-a, ide Mile, narodne muzike, a moram priznati da sam to uradio kao autor, samo da vidim da li znam. Izgleda da znam. Izgleda da znaš, da se ljudima jako dopada. Izgleda da znam, tako da vidit ćemo kako ćemo dalje. Što se tiče mog odlaska na moje radno mesto u Radio Beograd, ja idem 65-icom autobusu. Stvarno? Da. Vrlo često, nekad kolima kad dolazim na Zvezde Granda ili kad dolazim na snimanje u RTS ili Montana. A što ideš autobusom? Reći ću ti zašto. Zato što je parkiranje samo na 3 sata ograničeno i vrlo teško se naći. Pred politikom nema mjesta i tako dalje, da ne reklamiram centar grada, ali idem autobusom zato što mi je ugodno. Ima mjesta, jer je moja, od moje kuće ide, to je treća stanica, ima, ja sednem. E sad, jedino kad mi nekad malo smeta, što masa ljudi priđe i kaže, jeste li? I kaže, nisam, svi me pitaju. Nekad kad sam neraspoložen. A onda kad sam raspoložen, kažem, jesu. Tako da ima to svoje dobre strane, a ima malo nekad i optereti. Dobre su strane kad te zaustavi policija, jel? Pa te prepozna. Onda ti malo progleda kroz prst. Pa još ako je bosanac, kaže, ajde vozi. Ne, šalim se, ali ima nekad i optereti. Hoće ti pitan, kako postižeš sve? I snimanje u Zvezdama Granda nisu ni malo ni laka, s obzirom da je velika odgovornost, treba odabrati. Radiš u Radio Beogradu, radiš emisiju Ide Mile na RTS-u, komponuješ, radiš aranžmane, produciraš. Imaš je vremeno za privatan život. Ima. Ne radim ja to toliko puno, ja to lepo rasporedim. Subotom i nedeljom idem na pijacu u Zemunsku sa svojom suprugom. Kod našeg Žike kupujemo sir rolovan i onaj. Onda imamo našli... Ja volim u sitnim stvarima da uživam. Recimo, našli smo kupujemo mlijeko od seljaka. Ne kupujemo više ovo za... A onda, a zašto? Zato što ja sam u stvari porodičan čovjek. I ja kad izlazim, izlazim uvek sa mojom suprugom i mi se zadovoljavamo malo do Vrdnika, malo ovamo, nekad odemo malo na zapad, koliko nam... Ali, u stvari, evo, prosto stvar, ja sam vrlo ostvaren za, govorim za sebe, kako ja sebe osjećam, kao ostvarenog čoveka.
Još mi fale samo unuci, to priznajem. Još malo, polako. Ako Bog da. Znači, ja sam ostvaren. Ja sam postigao u muzici, u mojoj oblasti, otprilike sve ono što bi neko poželeo. Ja još samo da upišem akademiju i nisam dirigovao simfonijskim orkestrom, možda. Eto, mislim, primjera radi. Ja sam vrlo zadovoljan. Ja vozim automobil 23 godine star. Kaže, što? Pa nemam para da kupim. Šta ću reći neko? Jer ja, ja imam neke svoje štosove. Imaš svoje zadovoljstva. I ne dam nikom da uđe u to. Da, pametno. I ja kažem, pita mene Dunja, šta ćeš sad kad odeš u penziju? Ja za 3 godine trebao bi da ostvarim tu večeru sa prijateljima, da uđem u penzione vode. Ja kažem, Dunja, pa idem u politiku. Kažeš, šta kažeš? Rekao, idem u politiku. Šta će raditi ovaj mladi penzioner, jer ja šta sam obećao pevačima? To nijedan političar nije obećao. Ne, to niko ne može da ispuni, tako ću obećavati i ovamo. Ali s obzirom koliko si popularan i koliko te ljudi vole, veruj mi, moje ništa mjesto, me ne bi iznenadilo da ti... Moje mjesto u politici. Da, veruj neće mi. Neće da živite od penzije, tamo posle. Reci mi samo, šalim jesi se, li naravno. Srećan što je Điđa nastavila negde tvoj put? Bavi se muzikom. Ili nisi? Ili si zabrinut moram, kao otac, ne, a podržavaš ne. Je kao kolega? Ja ne bih rekao da sam srećan, nego sam zadovoljan. Mm-hmm. Ali ona je jako srećna. Ona je srećna i da bi bila kompletna sreća, malo je ovo smutno vrijeme i svega ovoga što se događa, tako da to nosi određenu roditeljsku brigu koja ne zaobilazi ni mene, ni moju Dunju i Acu. U vezi njenih putovanja i tako. Ona gradi jednu lepu karijeru, kako ja mislim. Možda sam ja staromodan, verovatno, ne verovatno, nego 100%. Ali ja sam njoj rekao, pravi svoju firmu, malu firmu, ali neke tvoje. Ako bude sreće, bit ćeš i zvezda, ako ne, uživaj u muzici. Jasno. Tako da... To je divan savjet. I nije samo roditeljski savjet, nego je i kolegijalni, stručni. Kad bi bilo toliko hitova, koliko je pevača... E, i za kraj mi reci, uvek ja pitam, kada privodim kraju emisiju, ja pitam goste kako izgleda jedan sasvim običan dan u njihovom životu. Ti si mi negde i rekao da imaš svoje sitnice, svoje rituale sa Dunjom i ni za šta to ne bi menjao na svetu. Ali da mi otkriješ sada, ne sad od aktuelnog takmičenja, ne od ljudi koje sada trenutno ocenjuješ u Zvezdama Granda, nego od svih Zvezda Granda, imaš li omiljenog? Ne računajući ove koji se trenutno takmiče, nije u redu da nekog favorizujemo. Ne. Nego od ovih što su završili takmičenje. Imaš li nekog za kog si mislio da je, da nije dobar, a da je dobar i miljenika? Imam dva pravca. Imam nekog ko me igranjem nervirao, a mogo je bolje pjevati, a sad je prva zvijezda, to je ova Milica Mala Pavlović. I sjajna je. Sjajna. I imam koga nisam žirirao ili sam ga žirirao, ne mogu da se setim, koji peva odlično, to je Darko Lazić. Jeste. Mada mi je se... I dve ozbiljne zvezde. I mada mi se pokazala kao izuzetna jedna prijatno iznenađenje, to je ova Milica Todorović, što je bila sjajna. Kod Kuste. Sjajna. I Bane Mujičević je fenomenal. I to su nekako naši pobednici. Milica Todorović, Bane Mujičević, Darko Lazić su 3 pobednika. Što znači i Milica Pavlović koja je sjajna, ozbiljno znači gradi svoju karijeru. Što znači da žiri nije grešio i u to vreme. Da. Možda sam ja bio malo preoštar, ali dobro je, neka me se seti. Da, ovo je nekako i svojevrsno priznanje njoj, jel tako? Da je na dobrom putu, da komentari nisu bili zlonamerni. Uspeh jednog pevača je kad postane zvezda. Može ga sporiti ili ne sporiti, ali on jeste zvezda. Mm-hmm. Međutim, uvek ja vučem tu paklenu moju rečenicu, mora se bolje pevati. Jeste, ali ja sam, vidiš, negdje možda i u pravu, kad je taj kompletan paket, onda je dobro. Jeste, ali taj kompletan paket je malo ipak faličan, mora se bolje pevati. Ali jer Milica dobro i peva. Ne, nisam vezao za nju, nego sam govorio uvek. Uopšteno, aha. Uvek pevanje. Jer i kad pogledaš koje su zvezde Granda,
Pa svi su u suštini dobri pevači. Svi su dobri, jeste. Ovi pokušaji sa nekim izletima, tim pakovanjima nisu baš toliko uspešni. Jeste. A Zvezde Granda su svi jesu, stvarno jesu. I nekako grade dobro svoj posao. Kakvi su ti planovi? Što se tiče, ok, penzija, ima vremena do penzije, nego što se tiče emisije Ide Mile, što se tiče Zvezda Granda, što se tiče uopšte tvog rada, profesionalnog. Ja nemam za sada, što kaže, ne bi imao neku primjedbu. Nek ostane sve da kucnemo. Ne bih imao neku primjedbu. Mislim da to... da to dobro ide. Mislim da se mi fino družimo. Mislim da lepo ocenjujemo ove naše kandidate. Mislim da imamo dobru saradnju sa Sašom Popovićem, što je najvažnije, jer on ipak je on taj... Mene vrlo zanima, evo sad ću reći, izvini, ali moram pomoći. Mene, na ovo što sam rekao, da ne ispade da ja sad Saši Popoviću, ne znam, pokušavam da se podvučem. Sigurno se ne dodvoravaš, znamo svi. Neka ne dođe na jednu emisiju da mi sami odradimo, pa ćemo da vidimo da neće to baš tako ići lako. Jasno. Dragane, puno ti hvala. Planovi sam Ide Mile, ići će do negde polovine juna, a za sljedeću godinu ćemo vidjeti kako ćemo dalje i šta ćemo. Puno ti hvala. Mislim da će gledalci biti oduševljeni večeras tvojom i mojom emisijom. Mislim da će te sada još više voleti kada vide koliko si ti zaista dragi i onakvim kakvi te oni vide. A vide te kao jako finog i ljubaznog čoveka. Hvala. Hvala tebi na pozivu. Pozdravljam gledalce. Pozdravljam slušalce. Uživala sam večeras. Eto, poštovani gledalci, to je bio Dragan Stojković Bosanac. Muziku koju smo slušali je komponovao upravo on. Ja vas ljubim i pozdravljam. Vidimo se sljedeće nedelje.